Ljudi moji, dobrodošli svi u drugu epizodu Minecraft preživljavanja na splavu. Tako je, braćo moja, kako je druga epizoda, gdje je prva? E pa kod Impadina, imate link dole u komentarima ili u deskripciji, nije ni bitno, otište na Impadinov kanal i tamo imate njegov video. Znači prvu epizodu koja je prebrutala, jel tako Impadine, halo? Ja, tako je, naravno da je tako kad ti ja počnemo najjači serijalika. Pa normalno ljudi, svi ste nam pisali kad će neko preživljavanje. E pa evo ga, uglavnom mi imamo jedan zadatak u ovom videu, a to je da podsjetimo ono tamo ostrvo, ljudi moji, bit će ovo jako, jako zanimljivo. Nego prije samog početka, koliko ćemo mi lajkova ako ljudi želi nastavak, a? Ako žele nastavak, idemo razvaliti na ovom videu 20.000 lajkova. Može li, jel može ljudi? Pa normalno da može. Pošto meni malo hrče crijeva, ja ću prvo da se poslužim, razumiješ, uzet ću malo hrane, logično to mi treba, pa eto ti imaš tu, znači koliko hoćeš, ok, onda šta nam još treba im padne, treba nam crafting table, za svaki slučaj, ja šta nam treba, šta nam treba? Treba da ljudima kažeš ako već nisi rekao za kod, e, halo, ljudi, slušajte me ovako, u toku, znači svakog videa, što se tiče ovog serijala, imat ćete, znači, u toku, jel, tog videa, tačnije, naših videa, neki skriveni kod. A šta taj skriveni kod znači im padne, ajde brzo objasni ljudima. E, taj skriveni kod znači da ga vi morate pronaći i da napišete taj kod u komentar. I onda koji komentar bude imao najviše lajkova, znači mi vaše ime i prezime stavljamo tamo na ono ostrvo. Tako je ljudi moji. U mojoj epizodi. Halo, kogod nije pogledao, opet kažem otište i pogledajte, nemojte se zezati. E sad slušaj me ovako, ovo ovdje je moj splav, ovo tu je tvoj splav. Nije, kako bila nije? Pa nije, vidiš da ovaj ovdje više potonuo. Koji bolan potonuo? Pa zato što smo dvojica bili međede i jedan međede. Nije, nego zato što ti toliki koliki si kojno. Pa šta sam ovi ljudi, moji vrijeđa me, odba me vrijeđa, to je moj splava, ali nema veze. Uglavnom, bratine moje, ajmo mi lagano da se uputimo ovamo ka ovom novom ostrvu. Znači, Roki, ovdje može im padine bit nešto, to ne bi trebalo. Tako da, Impe, napravili smo grešku, burac. Znam da smo grešku, ja sam te počeo reći. Misliš na mač, jel de? Upravo to, nismo se otpremili. Ali slušaj, imam ja sekiri. Slušaj, imam ja sekiru, pa za ne daj Bože, ako bude trebalo šta, reagovat ćemo. Ljudi, dobro, ja imam metalni kramp. Ako ga nabijem metalnim krampom po glavi, ima da mu ispadne mozak. Ma mozak, pa dobro, zavisi, Roki. Impe. Alo. Oj, mene strah. Pa i mene je strah, burac. Nemoj, dajmo se vratit, hajde čao. Nemoj da se vraćamo, bola, kad smo već tu, dođi vam da vidimo, pa ne bi trebalo da bude ništa loše, razumiješ me šta ti pričam, pa kak tu misliš, pa znam, pa znam šta je, slušam ja. Ti vidi, ako slučajno naiđeš na nešto, hrana ili tako nešto, to bi nam dobro došlo, vjeruj ti, mene znači šta god. Pa znam ja da bi nam dobro došlo, vidi, bolam, pa mi smo ovdje zapravo trebali da dođemo sa splavovima, međe da jedan ne tamo, joj čekaj. Je se ovo, mislim, kako, ko je ovo napravio, čovječe, razumiješ? Moro je neko biti ovdje. A moro je, neko je bio sigurno, tako da, znači, možda je još uvijek tu, ajmo mi polako unutra. Nemoj to da govoriš, znači, mene strah već odmah fata, znači, kad se u Kenju nisam već odmah. Šuti, bolan, jel primjećuješ koliko samo ovo odjekuje ovdje? Jel primjećuješ ti, ja? Pa primjećujem, bolan, kako neću primjećiva, halo, ima li koga, ba smrdiš ti, bolan, šuti. Ajde gore. Ajde, joj, ja smračno ovdje, Roki, znači nije sve jedno. Mene strah, šole. A i mene je strah, bala, nemoj mi na muku sjedat, bala, šta je s tom? Halo, ima li koga? Nema, Impadine. Nema ovdje nikog, evo već se ništa ne odjekuje, sad je već normalno. Pazi, poginućeš. Pa vidiš da ima neki parkour, znači ovi stepence su se raspale. Eto, bravo, pa dok je neki parkour ti ne znaš. Ajde, bolam polako, gor pence, Impe. Ajde, evo ide. Hop, pa sad tu, hop, bravo, majmune, evo ti banana, svaka čast. Jel smo se popijeli, evo ga. Popijeli smo se, Impe. Pa ovo je sam toranj. Nema nič nikog. Halo. Ne, ja bih rekao da ovo je dobra stvar, ovo nam dobro dođe, Šone. Ovo nam dođe, kako da to nazovem, kovidikovac neki, a? A kovidikovac, sve se vidi, čovječe, gledaj ostrova koja su vidio ovo, šta mi se ovdje možemo da posjetimo, da šta? Ovo je možda i dobro, brate moj, jer na veče imaju ni vodeni zombi, razumiješ, i oni ako nas napadnu može da bude svega, međutim, meni to nije toliko interesantno, razumiješ, znači meni je više ovo ovdje interesantno, ovaj čest, tako da ljudi moji, braćo moja. Tri dajmonda. Ho, Impe, vrati dajmonde vam. Impe, uzela sam mač, crnoce piše. Evo. Vrati dajmonde. Jedan dajmond, još jedan je u redu je. Halo.
Još jedan, još. Dobro, hvala, hvala, u redu. Ali otkud ovo ovdje? Vidi, imamo i sicove, pa ovo nam isto treba. Uzmi, uzmi sjeme, pa sjeme, treba, dobro, pa sad ćemo, slučaj, pa sad ćemo odmah posaditi. Pa to, Roki, bolam, bolam. E sad, da li nam je, možda, da li postoji mogućnost da mi skočimo odavde direktno u vodu? Ja ne bi da riskujem, znači mogli bi ovaj zaginuti, a? Da probam, a? Ne bi ja probao, brate, ovo je napito, razumiješ? Ja, pomalo je, malo i naše isto, ja. Možda s druge strane je lakše da David, vidimo. David, joj, mi se previše zezamo, a zašto Moga mi nekaj... Slušaj, ajmo mi što je sigurno, sigurno, ljudi moji, da siđemo, znači da se ne opterećujemo previše, slušam, ja, rec. Mi imamo jedan krevet, mi bi trebali pronaći neke stvarčice, nešto, dobro. Ne znam ni ja šta, da napravimo još jedan krevet, čovječ. Pa trebali bi, brate moj, ali gdje nam imamo, treba nam ili string, ili vuna, znači, halo, vunu da sad nađemo, vunu da sad nađemo, mislim da je to izazov, da ti budem iskren. Jest, ništa onda, ovu noć ću ja da spavam, Džeđeš, halo, mo nema od tog ništa, jel ovo noć, dobro je, nije još noć pala, znači prepade me, rekao, jel ovo noć pada, mislim, pada polako. Uskoro, dok dođemo kući, ona će da padne. Halo, vidi ovo, Gimpe. Vidi magarca. Otkud ono ovdje? Čuj, magarac, nije ovo magarac konju jedan. Sluša im padne. Sjeda, ja sam njeg udario jednom i on je odletio tamo. Znači sjeda je u ovo i piči nazad kuć. Lozi, Miško! Idemo. Joj, im padine, brate, pa nikad stić, čovječe, ovo naše ostrovo steko da je dalje i dalje. Halo, evo nas, evo nas, tu smo, lagano, ja vidi ovi naše braći, dođi vam. Op, šta je bolan, šta nemoj? Pa morao sam jednog brata. Miška si mi nabio! Nije bolan, evo ti Miška izajbala, kakav ja bolan čeka. Halo, a, jeste, to je Miško, pa to je mi, pa dresiran, Roki, bravo Miško, svakaca, neću bol, neću, ali morao sam im padne, uzim malo hrane, brate, znači gladan sam, mislim, nisam još gladan, slučaj, nisam još gladan, ali bit ću, to ti hoću reći, znači, jao, imte, pa noć pada. Halo, mislim, noć je već pala, mi trebali spava. Joj, noć pada, slušaj me ovako. Ko će spati? Odu ja na krevet. Ma nećeš ti, halo, ja ću im pe, nemoj to rad. Vidimo se, čuo, ti ostan tu spavaš. Ma buraz, halo, ovdje da spava. Ma ja, ti ćeš tu, eto, na splavu, popni se na splavi i spava. Ja odu sa svojim Miškom halo, u krevet. Ljudi, ostaj ja ovdje. Šone! Šone! Budi se, Šone! A? Šone! Ostaj, ovo, gdje sam ja? Impe! Jesi, Šone! Oj, Jess! Šone! Halo! Što radiš tamo? Oj, čovječe, bola pa je zaspao na splavu u burazu! Ma šta jesam na, jes ti normalan? Joj, šuti, bola, mogo sam otić, ko zna gdje! Pa vidiš ti, čovječe, gdje sam se ja pomjerio, a ljudi moji, nemojte nikad... Pa šuti, pa gdje vidiš ti sidro ovdje, međede jedan, gdje vidiš? Pa treba se napraviti baciti, a imam svinju, ako svinju bacim, ona mi služi ko sidro. Pa ti imaš Miška, ali ja moram uzeti ovog Rokija, prebac nekako da mi isto pomaže, razumiješ? Ja, slušaj me ovako, ja sam sinoć otišao tamo da spavam. Ja se raspavao, da mi reci. Poranio se nešto, dobro sporanio. Nije u tome stvar, nisam ja mogu da spavam, to je problem. Kako ba, što čovječ? Pa ja kad sam išao tamo vidio sam svjetlo neko u vodi. Džebole? U vodi, eno tamo, morat ćemo zajedno da idemo. Joj, upravo kiša pada, znači sad nećemo. Impadine, ma kako nećemo da idemo, vraćaj se, idemo odmah. A slušaj da ja tebi objasnim šta je upitao, znači ima neko svjetlo, ja kontam da se tu nešto nalazi pa da mi tu istražimo. Slušaj, Impe, slušaj, ovako je nešto slično počelo i vodeno preživljavanje pa se nije dobro završilo, Roki. Znači ja ti vidiš šta ćeš, ti vidiš šta ćeš, imaš ti mač, imaš mač. Nema mač, pa, evo ovdje ja da iskopam. Ma šta ćeš volam kopat kamen, evo ti ovdje taman za mača imaš i ostaće ti jedan kamen. Pa imaš stikova, imaš stikova. Ima ovdje učestvuje, nema. Nema stikova, pa to je problem, evo ti drva, evo ti. Joj, morat ćemo u kuću uskoro da naprim, ne moguš li da kisne? Pa moramo nešto da uradimo, da se obezbijedimo. Joj, braćo moja, ovaj splav mi skroz odšao ovama, znači ne valja, jedva sam ga vratio i kiša je stala umeđu vremenu. Halo, jesi ti napravio više, ko da praviš, ne znam, nija šta. Pa čekaj, pa moram da skujem konjino, jedna, evo ga. Pa halo, halo. Viš kakav je moj dobar mač. Oooo, dobar. Smiješ da vidiš koji je jači mač, ovaj moj ili tvoj, a? Nemoj neka, hvala. Dobro, slušaj, ja ostavim ovdje dajmonde za svaki slučaj. Znači, slušaj, ovdje su dajmondi. Nemoj da je falio jedan dajmond, znači našli smo da kažeš neku vrstu blaga. Ostavio sam ja dajmondi, šta ti ne brini. Dobro, znači, lagano. Ajmo, ajde da vidimo šta je u pitanju. Ja se nadam da je nešto dobro. Evo, idemo zajedno. Ti ćeš mene navoditi, nemoj to životati. Ajde, desno tamo. Gdje, ovdje desno, dobro, dobro. Pravo. Evo, pravo. Ne, malo lijevo, malo lijevo. Ovo dole, jel?
Ja vidiš li, jel vidim, vidim nešto buras, ali mogu biti koliko po noći ovo svijetli čovječ. Ma po noći svijetli, a kontam šta je ovo, priviđa mi se, rekao, stani. Duhovi neki došli. Halo, ja ne smijem im pet dole, a? Oj! A, hoćemo plivati. Ajmo, plivaj Roki, plivaj, ajmo dole. Oj! Oj, kad se ne uguši, čovječe, šta je ovo ovako? Šta je ovo, šone? Ja zaboravim da plivam i da sve. Joj, šuti, ništa mi ne govori, pa jel tebi mutno pred očima? Ma mutno mi ništa ne vidim, kakva je ovo voda, ovo nikad vaku vodu. Joj, ne znam, nija, čovječe, znači, totalno mi nešto čudno, mislio sam da neću ovo preživit. Hajmo mi nazad, da se vratimo na ostrovo, ovo moramo neki drugi put da dođemo i da istražimo. Slušam, reci, govori priča. Mi moramo naći kornjače. Joj, kornjače ću, što kornjače? Pa da napravimo od njih onu kacigu, da mogu disat, gledati, tako dalje, tako dalje. Dobro si, je, vid Miška, vid Miška. Halo, gdje si Miško? Ja si Miško, kako ide Miško, de malo si izbog splava, sam se čovjek igra cijeli dan. Slučaj me ovako, pošto očigledno ono tamo ne možemo istražiti, koliko god mi to htjeli ne možemo, imam bolju ideju. Znači dobili smo ove sidove, jel tako? Ajde da njih zasadimo sad, znači da to bude to otprilike, a šta ti može. Misliš? Znači, slučaj. Zasadi ovdje malo dole u maj. Halo, idi, pa čim da zasadim, pa međe da jedan treba mi kamena bolan, dones mi kamen čovječ. Trebaju mi dva kamena pod hitno. Eto ti kamen. Jel to jedan, jel da je jedan, ja? Evo ti još jedan. A ja pa normalno, daj vam još jedan. Evo, vrati mi to, vrati mi to. Hvala, hvala, hvala. Evo, jesi uzao nazad, jesi jel? Ja ne mogu vjerovat, ljudi moji, koja je ovaj impadin stipsa. Znači on je stipsa, pa to je čudo jedno, ali ne veze, braćo moje, ne veze, polako, laganini. Znači sad ovo prebacujemo tu i idemo da zasadimo. Gdje da zasadim impe ove sidove, a? Ma zasadi gdje hoćeš, samo zasadi, slušaj me ovako, gdje mi napravi torčeve na brzinu. Torčeve, od čega da napravim torčeve među? Pa ne vidim dole, poješ će me nešto. Pa što ću ti ja, buraz, nije moja krivica, stan da vidim ovdje, jel ima, nema impe uglja nikako, aha, evo ga ima, ima, dobro, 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 ima, evo ga, joj, bolan, bolan, evo ti, dođi vam. Bacaj dole. Pa, dođi gore, bolan, halo, šta bacaj gore, dođi dole. Op, čuj, dođi dole, bacaj gore, ne znam ja šta pričam, ali nije ni bitno, ljudi moji, lagano, neke, bolan. Ljudi moji, ja sam odlučio da je najbolje mjesto za ove sicove upravo ovdje, znači laganini, tu ćemo da to postavimo. Halo, poklopac, poklopac im padine, poklopac. Aha, ja, dobro. Ja, dobro, nisam još zasadio, bolan, sluti, ja čovjeka budale, samo da znaš i kiša je počela, ali nema veze, ljudi moji, pa mora malo i kiše, pa mora, pa nije dugo im padine, brate moj, pa znaš i sam, bolan. Halo, ovo ti je ostrvo, razumiješ, znači ti ovdje možeš svašta da očekuješ. Moram napraviti ovaj lopatu, čovjek. Lopatu? Što lopatu? Zašto lopatu? Pijeska ima kupriči, iskopo sam šaku, iskopo sam kamenja i kamenja. Kamenja i kamenja, op, polako, dobro, oj, dobar, im padne, slučaj. Oj, što ne? Oj, imče što ovdje gromovi udaraju. Oj, slučaj imče, ja ne smijem ovo sad, bježi unutra. Bjaš, sakri se, znači što je sigurno. Dok ne prestane kiša, sakri se dole. Halo, Roki, imče. Mene je strah, ej. Ima ne, ja šta je nego? Impe, gdje mi reci, jes ti gdje vidio ovdje uglja života ti? Znači, evo, kopamo već jedno 5 minuta, brate, ja uglja, znači, ne da vidio nisam, na mirsu nisam. Jedino što sam ja vidio jest pjesak. Jel, evo, trenutno sam došao i do zemlje, ako mi vjeruješ. Halo, joj, jes ti, joj, Impe! Pa meće da jedan jes mi ovo uradio života ti, pa vidiš li ti da sam, ej, halo, aj što sam mogao pogih, mogao sam glavu izgubit, pa da li se ti zetaš? Pa kako, šta si mi uradio, bolan, nemoj, bježi mi ja napolje. Impe, bolan, ti se rišća, brad. Ti se rišća, izlaz gore, isti sekundi izlaz. Evo ga, ikša je stala, ej. Ja ljudi moji, pa ne može bolje, mislim, može bolje. Može, slučaj, znaš šta može biti bolje od ovog? Znači, pa što nema kiše, može na primjer da krene kiša dijamanata, to bi bilo idealno, ali slučaj me ovako, znači, šta ti misliš da mi krenemo već na neko novo još ostrovo, razumiješ? Znači, za sad smo dva istražili. Ja vidiš, to bi bilo dobro, ali ko je bi mogu? Pa ne znam, Roki, ovdje ima ostrova ko u priči, znači ne zna se šta je gore, mislim, ne znam šta je bolje, nemam pojma. Zna se šta je gore, a ne zna se ni šta je dole, okej, dobro, slušaj me ovako. Nije dole, bolam, nego gore.
Nije ni bitno, ma znači, ja. U mojoj epizodi ćemo da napišemo kod iz mog vida, ali ja. U tvojoj epizodi ćemo napisati kod iz tvog vida i tako da u sljedećim epizodama već pišemo kodove, jesi sretan. Pa normalno da jesam, Roki, pa ne može biti, ljudi moji, bolje od tog, jel tako? Tako je. Uglavnom, braćo moje, to je to što tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo u trećoj epizodi kod Impadina. Boj!